Dejanove slike predstavljaju ženu na estetski i simboličan način, odajući počast ženskoj snazi i hrabrosti da izlažući svoju nežnost i ranjivost zadrži moć prihvatanja i uputi izazov posmatraču i životu. O ovoj tematskoj izložbi postavljenoj u Galeriji Kulturnog centra umetnik kaže. Ovo je u stvari deo postavke koji je bio u Narodnom pozorištu prošlog meseca, pa u saradnji sa Kulturnim centrom Paraćina prenet je deo izložbe iz Beograda, dopunjen nekim radovima nastalih uz posljednjih 10 godina, ali je tematska zato što je žena uvek na mojim slikama, tako da je ovo jedna mini retrospektiva u posljednjih 10 godina ono što sam ja radio. Umetnost ima mnogo toga da ponudi i danas kada su egzistencijalne vrednosti dovedene u pitanje, opstaje zahvaljujući entuzijazmu kulturnih poslanika, dodaje Deja. Zahvaljujući više entuzijazmu ljudi koji se bave kulturom, umetnicima koji se trude i kojima je to profesija, stanje u kulturi je takvo da mi još uvijek imamo šta da pokažemo i publici i šta da pokažemo Evropi na kraju krajeva, mada nam fali taj još mali podsticaj koji bi država mogla uopšte da uloži u kulturu i da nam pomogne da ono što mi možemo da predstavimo svetu bude mnogo lakše nego što je sad. Trenutno je stanje da sve se radi na neki individualni način, zahvaljujući opštinama kao što je ova. Postoje galerije kao što je ova, ja moram da pomenem da je ovo stvarno jedan od najlepših prostora van Beograda, jedan od najlepših prostora do sad gde sam izlagao, ali je to jedan, pretpostavljam, entuzijazam i ljudi u opštini i ljudi koji rade ovde u ovoj ustanovi da sve ovo izgleda ovako kako jeste. Recenzenti ove izložbe ističu intuitivno i simboličko traganje kroz lepotu forme koju je umetnik pristupa oslanjajući se na tradicionalan slikarski izraz i tehniku.